Бомбони треба добути у самому центру. Мадай мія, твої бомбони нису потрібні ту. Болі взяти маншмеллоу за украс. Не, не свіджа місце то. У пропасти чеш все. Болі да узмемо желе. Лепе і вкусно. Ма нема ж ти пойма. Нечо то да подносим. Ма що ти є? І спало є супер. Не мислим тако. Све то треба бацити. Єл да? Онда ето ти. Ето. Шта то радиш, Мія? Упрляла си ме. Види, сва сам у сосу. Баш ти лепо стої. А тебе че лепо стаяти чоколадний крем. А тебе? Бомбоне? No! То е нечувено. Не разумемо одакле се чуе та бука. И изгледа да из кухиня. А ово е додатак, не захвалюй. Шта дозволяваш себе, Мия? Не могу да верувам. Све сте испрляли. Сад поново морам све да чистим. Не занима ме ко је крив. Обе ћете морати да одговорите за ово. Крените у нови изазов, одмах. Ого, где смо ми? Не знам, али већ ми се свиђа овде. Не жури ми је. Ја ћу прва окренути круг. О, не. Коме је терао да будем прва? Морам брзо померити круг. Juicy drop. Ето ми потпуно одговара. Ого, и мало си среће. Морам да погледам ближе своје бомбоне. Заборавила си на мене. И ја морам да окренем круг. Каков ужас! Ти лече ноге! О, боже, изгледа је одвратно. Престани да ми се смеш, једи своје бомбоне. Врло радо. Види, ту је слатки гел. О, да, прелеп је. Па, време је да украсим своју пицу. Изгледа сјајно. То је најболји украс који постоји. Стави ћу што више гела и то је то. Готово, завршила сам. Одлично, свиђа ми се шта је спало. И мени се свиђа. У поређењу са твојом пицом ове пилеће ноге изгледају још горе. Али већ сам смислила како да их искористим. Што ти је, Мија? Не знам. Види у шта ми се претвориле руке. Какав глупи пранк. То уопште није смешно. Фуј, поврати ћу од овог смрада. Брзо узмите ноге и стави их на пицу. Добро, нећу ништа да измишљам, само ћу их поређати горе. Надам се да ми неће постати лошо од овог јела. Желим да се ово што пре заврши. Не могу да верувам. Мија једе пилеће ноге. Ту нема ништа смешно. Да видимо како ћеш ти појести своју пицу. Сигурна сам да то неће бити проблем. Брзо ћу је појести јер је јако укусна. Уф, није лоше. Кисело је сладко истовремено. Свиђа ми се. Не личиш на себе? Шта се десило? Све то због бомбона. Морам да искористим тренутак и збацим све пилеће ноге. Одлично, а сад ћу се правити да сам их појела. Ух, напокон сам дошла себи. Мија, знам да си ме преварила. Што? Не, не разумемо чему причаш. Морат ћеш бити кажњена за то што си прекршила правила. Јао, ништа се не може сакрити од тебе. Овде је нацртан облак. Одлично, то ме уопште не плаши. Одакле су овде пилеће ноге? Тако ти треба, Мија. Фуј, боле да сам их појела. Раније си требала размишљати о доме. Јуху, имамо нове пице. По традицији, ја прва окрећем круг. Овај пут ћу опет добити нешто лепо, сигурна сам. Шта је то? Не знам. Ево твоје хране, покушај да схватиш. Изгледа као праве очи, то ме плаши. Јао, па то је желе, супер! Престани да се бавиш глупостима. Не буди досадна, Мија, то је јако забавно. И врло укусно. Да, верујем ти. Унутра је сладко пуњење. У реду, време је да украсим пицу. Погледи како лепо изгледа.
Hej, gde žuriš? Zapravo još nisam okrenula kruh. Da, sve vreme zaboravljam na to. O ne, bolje da nisam dirala taj kruh. Donosi mi samo na sreću. Odvratne hobotnice. U pravu si, ne želim da ih probam. Nemaš izbora, hajde. Setit ću ti se toga. Fuj, ovi morski gadovi su mi pokvarili picu. Mislim da izgleda baš originalno. Pa, vreme je da probamo naša jela. Spremna sam da počnem. Mmm, kako ukusno. Kombinacija pice i marmelade nije baš lepa. Krasti moju hranu također nije lepo. Šta ti je, samo sam uzela jedno oko. Ali bilo je moje. Nećeš dobiti moju hranu, nemoj se ni nadati. Baš si cicija. Pokušaj da me nadmašiš i jedi svoju picu. Iskreno, nešto mi je apetit nestao. Ne izgledaš baš najbolje. Joj, hobotnica mi se zaglavila u grlo. Za malo da se ugušim. Kako je to smešno. Šta to radiš, Mija? Fuj, povratiću. Kako si mogla da mi to baciš u usta? Neću ti dozvoliti da se tako ponašaš prema meni. Ne, nemoj. Samo sam se šalila. Vidi, šta je tamo? Prevarila si me. Mislim da je vreme da jedemo. Juhu, prva ću okrenuti krug. Poželi mi sreću. O ne, samo ne to. Wasabi, ne podnosim ljuto. Izgleda da nemaš više sreće. Nadam se da ću je imati ja. O da, kobasice, to je cool. Ja sam rekao da ću imati sreće. Volela bih da se zamenimo hranom. Ne, ja to ne bih voleo. Šta se diš, počni. Plašim se čak i da pipnem to. Sigurna sam da me ne čeka ništa lepo. Je li to sve? Zašto tako malo? Znači, ništa ne možeš bez mene. Daj da ti pomognem. Ko ti je tražio? Sad je moja pica uništena. Dok vas upravila, morat ćeš da je pojedeš. U redu, uradit ću to najbrže što mogu. Jao, već mi je postalo vruće u ustima. I ide mi para iz ušiju. Ne diši vatrom u mom pravcu. Dobro je što je se to završilo. O ne, kosa mi gori. U pomoć. Dobro je, samo sam se uplašio. Nisam ja kriva što se to dogodilo. Ti si me naterao da to pojedem. A sad ću te naterati da pojedeš još. Nemoj, to se može loše završiti. Okreni se od mene. Ne pljuvaj u mom pravcu. Gotovo. Konačno je prošlo. Sad ti. Rado ću ukrasiti svoju picu kobasicom. Napravit ću savršeno jelo. Yummy. Upravo si, nema šta. Božanstveni miris. Nadam se da ukus nije ništa gori. Fuj, tako neuredno jedeš? Samo će budala razmišljati o manirima u takvom trenutku. Pa to je čak i bolje za mene. Mogu da ukradem malo kobasice? Šta hoćeš? Okay. Želim još. Ha, poverovala si. Nemoj ni misliti o tome. Pica je moja. Što? Da li si već sve pojeo? Tako je. Cicija. Da bi dekor jela bio savršen, potrebni su ukusni proizvodi i dobra fantazija. Samo napred.